Evo nama, braće i sestre, blage vesti. Crkvene zvone zvone i nestaje korone. Ludilo prolazi i vaskrsenje Hristova dolazi. I to je jedna blaga vest, blaga vest na blagu vest. Eto, to je bila u to vreme blaga vest koju je blagovestio blagovestitelj, Arhangel Gavrilo, koji je uvek donosio dobre vesti. I tako je i presvetu i prvo presvetu Bogorodici, a onda i nama i celom svetu, blagovestio da će doći spasenje. Gospod naš, Isus Hristos, da će se obaplotiti, da će se roditi na zemlji. I presveta Bogorodica, jako je malo bila začuđena, iznenađena takvom vešću, jer nije bila, što kaže, još ni udata. Ipak je na kraju rekla, neka mi bude po reči tvoje. Znači, presveta Bogorodica nama uvek bila primer smirenja i poslušnosti. Što ona je dovedena u hram sa 3 godine, predata od roditelja koji su izmolili kao dar od Boga, jer su bili stari. Preko 80 godina su imali Joakim i Ana, kad se rodila presveta Bogorodica. I znali su da neće dugo živeti. I oni su je, pošto su izmolili od Gospoda i vratili Gospodu i doveli u Solomonov hram i predali Zahari, znači, ocu svetog Jovana Krstitelja. I on je ubeo odmah, kaže, pošto je bio pod blagodeću Duha Svetoga, ubeo u svetinje na svetinjama, tamo gde je dan pod godišnje, prvo sveštenik samo ulazi. I onda je ona vrlo često boravila baš u toj svetinje na svetinjama i molila se i žela je ceo svoj život da provede u postu i molitvi u službi Bogu. I često je Zaharija viđao i slušao anđele kako dolaze da je nahrane, pošto bi ona zaboravila na hranu i na sve, moleći se i čineti svoje rukodelje. I pitao se nije li ovo ono što Gospod preko proroka blagovestio da će doći spasenje, neće li doći spasenje baš kroz ovo dete. I tako je i bilo. Gospod je ona preko arhangela blagovestio, a onda se Gospod i rodio, oplotio na zemlji i postao čovek, uzeo obličje čoveka, da bi nebo spustio nama, zemljanima, da bi nam bilo bliže i da bi i mi postali stanari nebeski. Približavamo se sada velikoj nedelji. U toj velikoj nedelji dešava se, znači, prvo ulazak Hristov u Jerusalim, jer je on promotrio hram i izbacio sve što će biti nepotrebno kasnije. Znači, izbacio je trgovce, izbacio je klupe na kojima su stajali novac i razne žrtve, jer on sebe prinosi na žrtvu jedan puta i više neće biti potrebna nikakva krvna žrtva. Tamo je prvosveštenik razdro svoje haljine, zato što više nije, nema više drugog prvosveštenika. Naš prvosveštenik je Gospod. Ukida se ta funkcija.
jednostavno se rasformirava sinagoga satanska i formira se crkva pravoslavna. Gospod je sebe dao na žrtvu i dao nam primer i smirenja. Dao primer mnogim mučenicima koji se posle toga sa radošću išli da postradaju za Hrista. Prvo su apostoli dobili batine zato što su propovedali ime Hristovo i bilo im je zabranjeno. Ali oni su rekli, Bogu se treba više pokoravati nego ljudima. I s radošću su primili batine i opet su propovedali ime Hristovo. Kasnije su, kasnije Jerod pokušao i Petra da ubije, međutim, sam Gospod je Petra iz tamnice preko anđela izbavio, jer nije bilo vreme njegovo. A većina apostola je stradala mučenički i podržavala život onako kako je Gospod ih učio. To je i nama dato, znači u ova teška vremena da se, zato se podsjećamo svake godine, prolazimo kroz sve to, da ne bi zaboravili, jer se čovjek ošamuti danas od gomile informacije, od gomile laži i od gomile raznih privatnih šarenih laža iz ovoga sveta, pa zaboravi gde je i šta treba raditi. Gospod nas je sve stvorio, svakome je dao neku ulogu u ovome svetu i svakome je dao i oružje, znači dao nam je talente pomoću kojih tu ulogu treba da izvršimo. Ako se okrenemo u životu Gospodu kako treba, onda ćemo spoznati, i ako se trudimo da shvatimo Božju volju i da je sledimo, znači ako se naučimo smirenju, a ne isterivanju svoje volje i svoje sebičnosti, onda ćemo i shvatiti šta je Gospod hteo od nas. Ako ne, onda ćemo shvatiti tek posle smrti, kako kaže apostol Pavle. Sada gledamo kao u ogledalu, a onda ćemo videti jasno, ali onda će biti kasno. Znači, ako sačekamo smrt da bi videli zašto nas je Gospod stvorio i šta nam je dao da činimo ovom svetu, da će biti kasno. Treba sada to da vidimo. Dao nam je ove naše bližnje. Nije nam dao pingvine sa Severnog pola, nego baš tog muža i tu ženu, i tu dečicu, i tog komšiju, i tu sestru i toga brata, tu koji je u nemiru. A nije naša da ga gazimo, nego suđujemo i da ga u zemlju zabijemo, nego da ga podignemo, da mu pomognemo, da ga izvučemo iz blata, da ne osuđujemo, da se odreknemo svoje gordosti, jer većina svih tih stvari potiče iz gordosti. Zato nam je Gospod i poslao ovo da se probudimo. Valjda su moćnici sveta mislili da će s ovim da unište sve i da nas pretvore u nekakvo roblje i tako da je. Međutim, upravo se dešava suprotno. Mnogi se sad bude i ustaju. Kao što je u Crnoj Gori izašlo na litije, izišli su i komunisti bivši. I oni koji nikad nisu išli u crkve, izašli su na litije. A sada, ako neko zabrani proslavu Vaskrsenja, ja mislim da će ustati i kuka i motika. Ne samo komunisti, nego će svi ustati. Jer ako je to cilj da se ne slavi Vaskrsenje, ako je cilj svega ovoga, onda to, kako kažu apostoli, ne treba slušati. Što kaže, Bogu se treba pokoriti više nego ljudima. Ali da se smirimo, što kaže, ako je to sve bio cilj da zaista se neko zaštiti i da se stegnemo pre praznika, pa da na praznik bude sloboda, onda da potrpimo još malo, što kaže, pa da se svi radujemo Vaskrsenju Hristovom.